Sandra Đukić, internacionalni majstor i vicešampion Srbije u šahu za žene, odigrala je na Olbačinskom jezeru u šahovsku simultanku protiv učenika osnovne škole Jastrebački partizani iz Merošine. Igra je organizovana na 12 tabli, a učestvovali su učenici od 1. do 8. razreda. Ovaj vid promovisanja šahovske igre i popularizacije među najmlađima svojim prisustvom uveličali su i predsednik Mijedra Kukutić, kao i članovi izvršnog odbora Šahovskog saveza Srbije, a prvi potez povukla je predsednica opštine Merošina dr. Sanja Stajić. Kako je Merošinsku opštinu prvi put posetio i predsednik Šahovskog saveza Srbije Mijedrag Vukotić, iskoristili smo priliku da porazgovaramo sa njim i evo što je predsednik Vukotić rekao za Merošinski sajt. Gospodine Vukotiću, vi ste prvi put u Merošinskoj opštini. Šta je cilj današnje posete? Ja sam ovih dana bio zaokupljen jednim drugim šahovskim povodom, naime u vašoj šuhu ili praktično pilotu se održavao drugo prvenstvo za žene u šahu i danas je bila završnica, danas smo dobili novu prvakinju države, to je Marija Manaković. Budući da sam znao da se u opštini dešavaju drugi šahovski događaj, srdačnije, a vezan za decu, ja sam radao na poziv prijatelja Milutinovića, došao ovde da i budem među najmlađim dečacima koji danas ovde ide simultanku, ali imate u planu i to je vrlo da uskoro počne njihova šahovska škola. Tim povodom i sa velikom radošću odlazim na takva mesta gde šah počinju i uče ili igraju turnirske partije, najmlađi naši, i ko zna jednog dana da se iz tih redova negde ne formiraju neki naši novi asovi. To se nikad ne zna, s tim što razume se šah je zahtjevan i potrebno je puno vremena, puno truda, ne bi se došlo do nekih rezultata. Danas smo okruženi decom. Kažite mi vaše mišljenje, koje je optimalno vreme da dete počne da igra šah? Pa tu nema nekih naročitih pravila, ali kao i u osnovnom sportu negde roditelji kad imaju ono što oni koji imaju mogućnost i potrebu da deci predlože takvu aktivnost, ali nema tu nekih posnih pravila, nekad i svetski prvaci, neki od njih su počeli vrlo kasno, ali u nekom standardu je to negde baš ovaj da su vidi da se sve ovde okupili. Dakle, ja znam za primjer nas u Beogradu da deca u vrtićima u 6. godini igraju vrlo zdrav šah, što govori da oni gube odlaskom u školu, nastavljaju tu aktivnost i u tim godinama škole već saznaju da otkrivaju prve šahovske tajne. Dakle, negde od 6., 7., 8. pa i 10. godine može se, razume se, igrati šah i rekreativno, a Bogu može i ozbiljno koliko se pokaže da je reč o talentu. U mnogim državama šak se izučava u okviru izbornog predmeta ili čak obaveznog predmeta, konkretno u Rusiji. Poslednjih nekoliko godina pominje se mogućnost da kao izborni predmet šak uđe u naše škole. Koje je vaše mišljenje o tom? Razume se, bez tog aktivnog pristupa koji podrazumeva masovnost, teško da se može očekivati kvalitetni učinak. Vi svakako znate, i naša javna šahovska, da je naša zemlja nekada bila velesila, da bismo se približili nekadašnjim rezultatima, neophodno je da krenemo tih najmlađih, a onda, razume se, kroz sportske programe i nadalje kroz neko omladinsko vreme u zdravom šahovskom doba. Dakako da su tu škole jako važne. Mi danas imamo šah u školama, ne u onoj meri, onaj način koji bi šah trebalo razvijati, ali svakako one škole koje su dobro organizovane imaju mogućnost da, ja znam da u Beogradu, dobro deo škola, dobro tu prižem broj škola ima čak po sistemu izbornog predmeta, ali obavezno uvođenje šah u škole podrazumeva i neku zakonsku normu. Negde je Šahovski savez u prethodnom periodu pokušavao, čak mislim da je u delegaciji ondašnje Šahovskog saveza bila i sadašnja ministarka sporta Alisa Marić, to je zastalo, ali postoje dobar način i veliki razlozi da se ta aktivnost i nastavi.
Sada koliko znam, to jeste tačno, da je ministarstvo pripremilo planski akt zahvata 4 narodne godine. I tu negde treba tražiti odgovore i mogućnost da se šah negde aktivnije i da kažem, stalnije igra u školama i da se potrebno vrati u škole, jer to je velika mogućnost da se u tom uzrastu formiraju se prve početne šahovske misli, a ovdje i ozbiljni šahovski koraci koji mogu iz toga postaći. Hvala vam, gospodine Vukotiću. Posle završene igre, mada je rezultat u drugom planu, Sandra Đukić je pobedila u 11 partija, a remizirala je sa Ilijom Ilićem, učenikom prvog razreda osnovne škole iz Merošine. Kad su figure odložene, Sandra Đukić dala je izjavu za merošinski sajt. Ja sam Sandra Đukić, rođena sam 3. juna, 88. godište, završila sam gimnaziju Stevan Sremac u Nišu, studiram ekonomiju, student sam završne godine 4. i bavim se profesionalno šahom. Šta znači to Sandra profesionalno? Pa dobro, ja sam rekao profesionalno, ne znam da li mogu to baš tako da kažem, s obzirom na to da završavam studije, ali hoću reći da sam prilično, da se prilično aktivno bavim time i da sve to gledam kao pravu vrstu sporta, znači ne gledam kao rekreaciju, nego kao neki timski, da tako kažem. Sandra, kad se učestvuje na takmičenjima, onda se dobije neke titule, je li tako? Koje titule ti imaš? Moje titule je intermajstor, imam 2 bala za velemajstora, fali mi 3. titula da bih postala velemajstor. Nadam se da ću uskoro doći s obzirom na to da sam 2. titulu velemajstora osvojila 2009. godine, od tada željeno iščekujem 3. da bih postala velemajstor, jer ipak znači kad se ima najveća titula u bilo kom sportu kojim se bavim, to je valjda i cilj. A šta treba čovjek da uradi da bi postao velemajstor? Pa ja možda nemam pravi recept, s obzirom na to da još uvek nisam, možda još uvek nisam otkrila. Mogu da kažem ono što već zvuči kao 1000 puta smo čuli to je da je 10% talenata, sve ostalo je rad. Ja sam svesna da bih trebala više da radim. Radim dovoljno, ali za neki veliki uspeh i za neku korektnu borbu, recimo na prvenstvima Evrope i sveta za sam vrh, trebam više rada nego što ja, međutim ja sam i student, tako da još uvijek se nisam, volila bih da igram šah, da imam tu diplomu kao neku sigurnost. Ne želim uopšte da igram šah zbog para, stvarno to mi nije. Koliko dnevno posvećuješ šah? Koliko vremena? Otprilike 4 sata. 4 sata. Šta za 4 sata? Šta ti radiš za to? Pa ja radim sa tatom, on je intermajstor, nije postao velemajstor, ali zaista jak intermajstor. To nije zato što sam mu ćerka, pa ja da pričam to, meni čak pričaju ljudi kako igra on u svoje vreme u najboljim godinama kao što sam ja sada. Radimo na teoriji ili završnici ili središnjice, zavisno kako kad i kako sam ja raspoložna. Nemamo baš napravljen plan u toku godine koji dan šta, znači otprilike zavisno od raspoloženja ili od završenog turnira, pa vidimo šta sam najslabije, u kom delu partije sam najslabija bila, pa više pažnje posvećujemo tome. Sada je šah postao kompjuterizovan, ako mogu tako da kažem, dosta, što se meni uopšte ne sviđa, mnogo lepše je vreme bilo kad su bili samo bilteni, tad se stvarno igrao onaj pravi šah, sad se sve svelo na pripremu do 30 poteza. Tako da malo je drugačije, ali ja se nadam da šah neće da izgubi taj značaj i tu gušt i sve to što posjeduje. Šta je najbitnije u jednoj partiji po tebi, Sandra? Pa mislim, recimo, ja sam danas završila sa seniorskim prvenstvom države, osvojila sam 2. mesto, jako sam zadovoljna, bila sam 8. ili 9. po rejtingu, ne bih tačno znala. Recimo, u zadnjem kolu su odlučili živci. Zaista sam bila potpuno smirena i živci i možda neki cilj ili... Za ovaj turnir sam imala posebnu motivaciju.
bacio. Nešto sam se, recimo, malo razočarala pre turnira zbog nekih stvari vezano za šah od strane nekih drugih ljudi, ne bi sad o tome, ali sam imala zaista posebnu motivaciju da uzmem medalju na ovom takmičenju i da budem ispred nekih mojih poznacima navode konkurentkinje i mislim da je, recimo, na ovom turniru to bio pravi recept za uspeh i za medalju. Sandra, večeras je bila okružena učenicima osnovne škole Jastrebački Partizani sa teritorije Merošinske opštine. Da li se sećaš svojih početaka? Kako ne, uvek kad igram neku simultanku, zaista se rado da zovem, igrala sam i u svom rodnom gradu u Nišu, dosta njih, igrala sam u Jagodini. I tako kad igram sa decom, uvek se setim kako sam ja svojevremeno za vreme bombardovanja ispred hotela Ambasador, recimo, igrala proti Marije Manakovi, tad sam remizirala. Sama sam svojim nekim umećim izvukla remi, iako je ono tad bilo za mene veličina, evo danas zajedno smo igrali na istom turniru. I mnoge druge simultanke i mnogo mi je drago kad vidim decu koje se interesuju za šah, verovatno zato što ga ja stvarno mnogo volim i zato što smatram da je to... Ja smatram da je to sport, zato što se borimo oko nečega, znači sport ne mora da bude fizički, može biti umni. Drago mi je što sam videla decu koje imaju talenta, koje fino igraju, koje se bore, koje se nerviraju kad pogreše potez. To su mala deca koja su potpuno bila sve vreme uključena u tok partije i ostalo. I želim toj deci, to su deca škole Jastrebački Partizani. Pozdravljam ih ovom prilikom i zaista im želim da nastave da se bave šahom, ali da ne nastave da se bave šahom ako ne planiraju time da se bave, onda mogu da se posveti isključivo školi. Mislim da to rekreativno, to za mene nije nešto čime bi trebalo, mislim da sve treba da se gleda profesionalno. Ako se već bave time, da im cilj bude da budu prvi, a ne da ono čisto... Ja sam sinom čitao neko istraživanje koje kaže da šah pomaže toj deci u razvoju i ima puno parametra te deca poboljšavaju te neke svoje sposobnosti, pa ne moraju da igraju profesionalno, ali bar mogu da razviju te neke svoje sposobnosti. Slažem se, bolje to nego, kako to kažu, da ostanu na ulici, znamo u kom smislu, naravno da se slažem, nego možda sam ja to tako, vremenom kad čovjek kad se duže bavi nekim sportom, zaista mu postane bitno da postigne neki uspeh. I vjerojatno zbog toga da ja tako mislim, ali svakako da je šah, kažu da su obično šahisti dobri matematičari, fizičari, hemičari. Ja samo znam kod sebe da se mnoge svoje neke šahovske sposobnosti vidim u životu, u smislu da sve gledam da to bude precizno što radim, da bude odmereno, da bude strateški neke stvari. Tu sebe u životu pronalazim neke šahovske poteze i postupke. Da, kažu da je jedna od odlika šahista da budu disciplinovani. Pa da, disciplinovani i malo smo čudni svi na svoj način, ja bih to tako, pa čak i ja sama i to moje drugarice stalno kažu, ali nadam se, mislim da je to u pozitivnom smislu. A koliko ima umetnosti u šahu? Pa imam, na primjer, kako bih rekla, procentualno 80%, po meni, rekla sam okvirno, mislim da ima dosta umetnosti. I mislim da je svaka partija umetnost, i taj vizualni pogled u trenutku na tablu stvara neke i nove ideje i nove kombinacije. I sve to je jedna umetnost, je lepota i šahovska partija je lepota. Kako god se završili, kako god bio pobednik, mislim, sigurno će doći do neke kombinacije, do nekog lepog mata, do nekog lepog raspleta na tablu. Tako da je sve to stvarno umetnost. Prosto ja kad gledam tablu, kao da gledam svoju kuću, kao da gradim nešto. Mi to vidimo na poseban način, šahisti koji se bavim šahom. Da li imaš nešto što bi mogla da kažeš ove deci koje su počela sad da igraju šah, kao neku preporuku? Pošto si ti prošla, mi učitelji drugačije razmišljamo, možemo da pričamo metodološki, odlično to da odradimo, ali nismo prošli kroz sve to što si ti prošla. Šta ti njima možeš da poručiš? Pa ja bih im poručila da ako nastave se bave time, možda da u tim nekim godinama, 16, 17, to je srednja škola, druga, treća godina, da dosta rade na šahu. Jer kasnije, čini mi se, recimo oko 20. godine kad se upiše fakultet i to, već se gubi se i mogućnost vremenska za rad na šahu. Onda dođu neki novi momenti, izlasti, možda momak, devojka, tako neke stvari. Znači, treba da se iskoristi taj period kraj osnovne škole i osnovna škola do neke srednje škole da se dosta radi na šahu. Dok deca nemaju, ja to sada shvatam, nisam tad imala ta neka interesovanja koja sad imam, neka koje su sasvim normalna za neko normalno biće, tako da možda, čak se kajem, radila sam dosta, kajem se što nisam još više tad koristila vreme, jer tad zaista nisam imala neke sporedne obaveze i tako.
A ako neko hoće da počne ozbiljno da se bavi šahom, po tvojom mišljenju, šta bi prvo trebalo da počne da uči? Znate šta, prvo u našoj zemlji je jako teško za bilo kog da počne ozbiljno da se bave, zato što ovde je teško da se plati trener i deca uglavnom nemaju mogućnosti i rade u školama sa profesorima koji žele iz dobrobiti neke da im izađu u susret i da im pomognu, pošto vide da to vole. Tako da prva stvar je, deca treba sama da rade, u stvari sama da pokažu interesovanje i da sama rade. Kod nas u Nišu ima mali dečko Vuk Đorđević, koji mislim da je jedno vreme radio s Draganom Živićem, sada radi sam. I mislim da se njegov tata, i finansijska situacija, on ne igra van Niša i mislim da nema trener. I eto, to će možda da ga uspori u neko. Ja sam stvarno imala sreće što, s jedne strane sam imala sreće što je moj otac intermajstor i što s njim radim, s druge strane, opet drugačije da sam imala nekog kod kog imam zakazan čas i znam da moram da odem ovako kući, znate, pogotovo kad je otac blagonaklon i nikad u životu stvarno nije potero sami, sem ako se ja sama ne znam. Tako da, ne znam što, nisam baš kompetentna da preporučim, ja znam za sebe, svako najbolje osjeti kako treba i šta treba, tako da pronaći će se u nekom trenutku, sigurno ako ih to interesuje, ako budu sami radili i ako budu imali s kim i da odigraju turnir, jako je bitno da se igra šah, pa da nađu nekog komšiju koji recimo zna da igra, pa stalno odigraju, pa će da nauči jednu grešku, pa drugu grešku, pa treću grešku. Znam za par dece koje su igraju u reprezentaciji koje su tako, igrala sa komšijom, i onda jedno tvar, jedno, pa malo knjiga, pa tako da je mnogo bitno da se igra. Ako već nemaju mogućnost recimo da putuju ovim godinama, onda mogu tako da nađu nekog ko zna onako solidno da igra i s njim da to je iskustvo stvarno. Sad je doduše i internet isto, nešto bez čega niko ne može, pa tako se i šah igra preko interneta, postoji sajt i to je isto dosta dobro, s tim što ja nisam neki, kako bih rekla, nisam nešto za igru preko kompjutera, znači volim potez da povučem svojom rukom, volim da igram sa čovekom ispred sebe, da mu vidim ono facijalnu ekspresiju, kako je, šta, tako da to je to. Sam te malo pre su neki dečaci tražili autogram, kako se ti osjećaš kad ti te mlađe kategorije, odnosno mlađe od tebe, ti si mlada devojka, pa neprijatno, kad mlađi traže autogram od tebe? Stvarno mi je neprijatno bilo, zato što ne znam, iskreno kažem, nisam ja Novak Đoković, stvarno nisam još uvek na tom, možda nekad budem, da će Bog, u šahu ipak je ta starosna kategorija, znači imam mnogo više vremena da kažem da pravim neuspehe i uspehe, a eto da sam možda ono, vrlo mi ne bi bilo neprijatno, ovako mi je bilo onako malo čudno i... Znate, šah uopšte nije medijski propraćen, ni u kom pogledu, ne uopšte, ali to je stvarno mali postotek i jako mi je žao, jer ako u godinama, recimo kad je moj tata bio, koji je 48. godište, bio mladinac, ako su tada mogli da se ono preko radi ili ne znam kako već prenose potezi za meče za prvaka sveta, sad je to trebalo da bude zaista toliko propraćeno, toliko mogućnosti svakojakih. Međutim, iz nekog razloga smo ostali ipak zapostavljeni u odnosu na druge sportove, ali šta da vam pričam kad recimo je to u vaterpolu, oni su bili prvaci Evrope i prvaci sveta, pa i finansijski i u drugom smislu isto nisu ispoštovani, barem se meni tako čini od strane države, ne bih da prozivam nikoga, ali to je neko moje mišljenje. Sandra, i za kraj ovog razgovora, moram da priznam da mi je jako drago da razgovaramo večeras, razgovaramo o šahu. Ko je tvoj uzor u šahistu? Pa, znate šta, ne znam šta bih vam rekao, recimo od ovih današnjih vrhunskih igrača, Aronjan, iako je Carlsen, mislim, najjači, iako je njegov rejting sada već 2800 i nešto, meni je taj šah koji igra Aronjan zaista nekako fascinantan. Ima mnogo dobrih šahista, zavisno, ja imam recimo otvaranje koje igram, imam posebne šahiste koje tražim, zato što znam da dobro igraju ta neka moja otvaranja. Kad se spremam za partije, kad imam neke njegove partije, zaista sam oduševljena na partijama. Recimo od tih bivših starijih prvaka, možda Talj, mada su posle pričali kad su analizirali njegove partije, su mnoge žrtve bile nekorektne i tako dalje, ali ipak stvarno te njegove partije u to vreme su bile vrhunske i zaista zanimljive i za gledalce koji su vjerojatno gledali i na jedan ili na drugi način prenosom ili uživo. I kad si već pomenula otvaranje, evo ovo je. Ne, meni uopšte nije ovo je problem. Kad si već spomenula otvaranje, koje ti je omiljeno otvaranje?
Pa ja crnim figurama igram Sicilijanku Paulsenovu varijantu koju su uglavnom šahisti napustili. Međutim, ja sam ostala verna Paulsenovoj varijanti i evo pobedila sam na državnom šampionatu u Paulsenu jednu ili dve partije. To je igrao Igor Miladinović koji je iz Niša, on je bivši omladinski prvak sveta. I igrao je moj tata, igrali su mnogi dobri šahisti i tako da je crnim figurama to, a belim figurama D4, pa sada zavisno šta je igra protivnik, može biti kraljeva indika, nimcu indika, tu postoji određeni gambit isto. Tako da moj izbor je D4, crnim figurama na E4, Sicilijanka ili francuska odbrana i ona je to jako čvrsto otvaranje. Sandra, hvala. Hvala i vama.